Alo? Šta? Ću dođem s Terminatora. S koga? Čeka, stani. Ako smo rekli da će demo prženo, volela bi da se zaglaviš kod njega. Nabijem ti ga. Ma ne može za večeras. Se pokolju. Pa ne me sveti ga nabijem. Tu je ven ti tatka. Ajde pušimo cigare. Nemoj. Čeki da mora hvatamo za jaje. Jel da mu dovedemo nešta da keci? Džafere, jebem li ti mamu? Kuravle. Gospodjo, Gde si čovek? šta je bilo, fanfuljino? Ću tebe. Mene? Ću zvadim kurac i ću ga nabijem u Džafera. Puši Cvetka, a možda ga izvakaš. Marko. Ću pušimo cigare.